А хода се обучам. Да, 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 чу. Дижи руке, Лиз, бре, дижи руке. Ајде. Ево. Дижи руке. Ево. Везујем, джумару. Nemaš ništa. Odvezujem. Ne. Kako nemaš ništa, bre, kako si ti to policajac bez ništa? Pa. Ajde, kaži, Wolf je korumpirano govno. A što? Govori, ubiću te, bre, zar se ne plašiš za život? Kaži, Wolf je korumpirano, načelnik Wolf je korumpirano. Kaži, najbolji na cijelom svijetu. Šta? Volim ga. Alo bre, Vuk je korumpirano govno, kaži, kaži, ubiću te bre. Ubiću te bre. Ubiću te, još jednom i mrtav si, spasit ću. Kaži, načelnik Wolf je korumpirano govno. Šta? A ti, kao sakao, sad si vezu kao kjera. Alo bre, kjeru bre. Šta ja, ja sam korumpirana kjerčina, ubiću te sad ovdje. Kaži, Wolf je korumpirano govno. Moj načelnik je najbolji čovjek. Kaži, Fibi je najjači LSPD, je sranje. I postoj. Koga bre voliš to korumpirano od Wolfa bre? Kako možeš? Šta? Znači, sva što radite. Ubiću te bre, spasit ću. Kaži da je Wolf korumpirano govno. E, u kojoj si familiju? Jer te ubacio Wolf u Hell Shooksnu. Znaš, LSPD, ko? A bre, isključi se bre, isključi se bre. Petre, isključi se, ubiću i tebe i Wolfa, sve ću vas pobiti bre. Te ćeš? Kaži, Wolf je korumpirano govno. Znači, pusti me, ajde, vozi me. Ubiću te bre, šta da te vozim bre, ubiću te. Odmah, da si mi pustio. Što bre, ubiću te bre, kaži. Eh, tako. Kjeru. Čakale, kjeru. Uzimam kameru. Čakale, kjeru. Čakale. Čakale, koga sa? Uzeo sam kameru i slamio sam se, niko neće znati za ovo. Ostavit ću te da isti. Struniš ovdje, ima da istruliš, ti neki pošten policajac. Znaš kako mrzim poštene policajce kao što si ti. Znači prezirem poštene policajce. Čakale, odi u banku da podineš pare, ali nemaš ni novca za sebe. Dok ubiš hranu ni leba, nemaš ni ništa proti tebe. Ali ću te samo da ti kažem... Neće se sećati ničega. Sve što se desilo, neće se sećati ničega, bre. Ne znaš kako se polazaš prema načelniku, ti način komentiraš, ali ću prenesem načelniku. Pravio sam planove, pravio probleme, pravio sam sve. Bojim se kraja, pa kradem glasačke listiće. Ostajem u stranci do daljne, pobeđujem na izborima. Sebi sam rezervio, šta bre, kakav je to tekst, prima da smisliš bolji tekst. Wolf je govno korumpirano, bre, si čuo, bre, džumaro, bre, džumaro pandurska. Kjero, smiri se malo, kjero. Hapsiš 20 ljudi na dnevnom nivou, bre, džumaro, bre, pa. Ti neki pošten policajac. Kjero me ubije kao zračku, ali sam mrzda kao zemlja tres. Ja mu kažem, kjero, kjero, beži od mene. Kjero, beži od mene. Kjero, zašto si me ubio? On kaže, zato što volim tebe. Ja mu kažem, ajde, beži od mene. Da ti mi ne bi prebio. On kaže, neću, zato što si budala tako svinja, svinja. Ajde, ajde, nastavi, ajde. Ja mu kažem, kjera, kjero, bih tamo da te...